Zoranove dane je sećanjem na velikog glumca zvanično otvorio čuveni Bane Bumbar, odnosno glumac Branko Cvejić. Imao sam privilegiju da igram sa Zoranom, da svaki dan auto dođe po njega i po mene, da mi svako jutro zajedno idemo na snimanje, da on meni objašnjava kako nisi veda lud, učiš taj tekst u napred video. To su budalaštine, kaže, to ćemo mi u šminkernici zajedno ponovimo to, pa ponovimo do tri puta i onda znamo odlično, a onda kad se završi snimanje, ništa ne znamo u tome, nemamo pojma. I bilo je divno družiti se s njim, stvarno je bilo divno, duhovito, on bio je strašno duhovito, kao što je pokazivo na sceni, ali poslednje što sam ga upamtio onako, to je bilo, bio je neki zemljotres, bio, mislim, Bukureštu. I Solitar se ozbiljno drmao, onako. I ljudi su bežali iz Solitara, nisu teli liftom, nego peške. Izlazili su iz drugih kuća, napunila se ulica, ovako, puna ulica, ljudi, onako. Kad neko zvoni na mojim vratima, ja otvaram vrata, vidim Zorana. Si ti normalan, kaže. Zašto si došao, si lud? Pa kada ste, mnogo je bolje da mi letimo i padamo na njih, nego da vi svi padnete na mene dole u mecaninu. I kaže, dajde ti i ja sada se ohrabrimo, dajde popijemo po jedno piće i ajmo na terasu. I izađemo na terasu ovako sa 14. sprata. Gledamo dole prepuno, ako isto kao što je sada ovde ova sala prepuna. I on gleda i naravno, onako i Bijevski kaže, narode moj, i poče da im govori i sve pođe nekim drugim normalnim tokom. Pre Cvejića, pred prepunom salom Zaječarskog pozorišta, govorili su direktor festivala Vladimir Đuričić i gradonačelnik Zaječara Boško Ničić. Veliko mi je stvarno zadovoljstvo što smo uspeli, smogli snage da napravimo festival. Mi smo mislili prošle godine da je najbolji, mislim da je ove godine još bolji. Trudit ćemo se da naredni bude još bolji i sve to u čast velikana glume našeg Zorana Radmilovića. Hvala vam što ste došli i nadam se da ćemo zajedno narednih 8 dana uživati. Hvala. Posebno se zahvaljujem gospodinu Sanji Ilić, osnivaču i duši Balkanike, koji je večeras sa nama i koji je i napisao muziku za ovu predstavu koju ćete večeras gledati. Blagoslov 28. Zoranovim danima dao je i vladika Timočki Ilarion. Pozdravljajući organizatore, pozdravljam i vas, draga publiko, i sve goste u gradu Zaječaru u toku ovog festivala. Naravno, svima želim dobro zdravlje i svako dobro od Gospoda. U narednih 8 večeri publika će na 2 scene imati priliku da uživa u najboljim pozorišnim ostvarenjima iz Beograda, Sarajeva, Banja Luke, Hrvatske, Bugarske i u brojnim pratećim manifestacijama. Glavni festivalski program biće u pozorištu, dok je festival malih pozorišnih formi na sceni u Domu kulture u Kotlovcu. Svake večeri stručni žiri kojim predsedava Nebojša Bradić dodelit će Zoranu Brk nagradu za glumačku bravuru, a na kraju festivala biće proglašen najbolji glumac. Takođe, publika će svojim glasanjem odabrati najbolju predstavu Zoranovih dana. Drugi večer festivala, sutra u 20 sati, u Zaječarskom pozorištu bit će izvedena predstava Ko se boji Virginije Woolf po tekstu Edvarda Olbija i u režiji Lenki Udovički. Glavnu ulogu igra legendarni Rade Šerbedžija. Reč je o koprodukciji Zagrebačkog kazališta Ulix i Beogradskog dramskog pozorišta.